To je sada jedna malo veća investicija, to je zamena vodovodne mreže u ulici Srpskih vladara od semafora prema ulici Vojvode Mišića gde se mi sada nalazimo. Znači jedno malo duži potez gde ćemo menjati vodovodnu mrežu, a posle toga ide uređenje trotoara, kolovoza od strane direkcije. Tako da već danas ćemo krenuti sa pripremama, od ponedeljka utorka očekujemo početak radova. Koliko je meni poznato, po nekom planu direkcije bi trebalo izvođača radova da uvede od 15. avgusta, tako da ćemo tokom avgusta meseca imati radove na ovoj deonici o kojoj govorim i koja je malo ovako zahtevnija, jer ima mnogo instalacija i neće biti lako da se tu radi.